I pozdravim ljudi, dobrodošli u moj novi epizod, ja sam EpicHD. Mi danas ćemo igrati Skype ili pis, nama je Super Mah YouTube. Nije YouTube, ne snima on. Samo sekund, poluka, jebem ti. Ljudi, nije ništa pisno, ajmo! Teka ovako, ajte, nemaj kuti, jebim. Ajmo. On će nešto neko mjesto da mu odvete, ne znam šta je, djepa ćemo. Bombone, eto. Znači, ljudi, kao tu vidite, dobio sam YouTube rank. Gdje je ova pička? Gdje si? Je, ko te sada u kog, ono... Ne vidim, a... Pa devojke... Noob. Ajmo, je, pa... Znači, da nisam ništa puno opremljen, evo ga. Ali ja, da uf, ne vidim ništa. Ok, ono ovako da nastavim. Ne, mogu ovako. Ovaj. Pa ti stavi da gledam. Jaj, pobjeri. Komu daj ja mamu jebem? Let's go! Leti, leti moj bagre me beri, leti mamu ti jebem! Šta si? Leti, leti moj bagre me beri, leti mamu ti jebem! Šta si? Nije bagren galep. Jesi ti rekao bagren? Trebao sam da kažem galep! Bagren, ljudi, bagren. Pičko! A daj. Čekaj, da se ima to da pit. Evo ako... Kaj? Na to vi kitove dobijete... Ono... A o mene mamu ti jebem.
Može ovamo. Ne! A taj, vrati. Joj. Ljudi, ne. Sisa je, ljudi, stana. Ti kaset. Mogao sam da gunem ljudi, ali nema veze. Pito! A, taj... Ja, potata. A mogo sam ljudi, jeeeee. Aki govna, pička. Ne! Jebem mi te usta da te... Ne! Ja ti odi, ne sad te pitat. Umre glaga laga. Gune pele, ha ha! Neću, ajde, neću. Pičko! A taj je pemiti! Ja ti ljudi, ako želite... Šta da želite? Nećete ništa. Ah, my kuti jebem. Mamo ti jebem, vaga ko... Ko čao, ajmo sada. Uroš popao, di? A to?
to ne već. Ne bi ja sišao ovdje, gdje? A tako mu sekira bok te mazo. Ja ću se jebem ti pojme, nemoj me. Vidi pička. Kako je uvijem? Ok, a? Tako, dam ti ga mamicu tirati. Ok, čekaj da bok, da jesi bok, da bo me kura za tebe. Ovo mamak. Ok, pa popušit mi kućinu mamu ti jebem. Ljudi, eto i da li su putao. Znači ono. Znači ljudi, pišite ako želite da... Kako se zove ovaj kurac moj? Pijevo te ne mogu satim. Ovo je rane. Da, nije bitno ljudi, da, možda i bitno bi. Ako želite da pokažem cel server, te ovaj Crazy Draft, ako želite da pokažem, napišite dole u komentarima. Slobodno to se čite. Znači imam ja fajn, da. Sve ljudi da vam pokažem nešto. Samo da ga nađem. Ja mislim da to ovo jeste. Ova ljudi bi bilo dobra arena za PvP. Bilo bi dobro da od... To jest može ovdje. Znači ljudi ovdje fantastično za 1-1. Natište ko može. Vala bi. Znači ljudi, vala bi da ovdje bude arena PvP 1-1. Bilo bi super. Znači dole spa, na forum imate forum vajta, ne znam ja. Crazy Draft, nađite ga i spamajte. Hoćemo arenu 1-1 na Skype PvP. Znači tako spamajte, možda će da dodaju, ali bilo bi stvarno to jaja. Znači ljudi, kao što vidite, ovo je... Ovo je majmon. Majmon i onaj super mah debil su mongosi, ne znaju oni se pripijat. Uskoro ljudi, ako vidjet ću da nimam da se nađem nekako Teamspeak ili Skype. Sve da govorimo i da snimamo zajedno, bit će do jaja i tako sve druženje. To ću vidjet. Ako bude, javit ću vam. To jest, ako bude... nije bitno ovaj kako se... Ako bude bilo to druženje, ja ću da ovaj kako zove... Da snimim kratak klip od 2-3-20 sekundi, vjerovatno. I da kažem da će biti družine i stavit ću ili Skype ili Teamspeak. Nije bitno. Od ovog ili od bilo kog servera da bude druženje. Biće zabavno i sve to. Ali bolje, ja mislim ljudi, bolje je Skype zato što se bolje čuje. Neće onako da slušti to sve, znate vi. Znači ljudi, ako vam se vidio klip, ostavite like, share, subscribe i obavno napišite za ovo druženje, ako želite, ako ne, bom je kurac. Ako želite, ja vam se ne bilo to, hvala što ste gledali ovu epizodu.
Ako sveće koje postavite, like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!